1 on 1. Ćao svima ljudi, ja sam Gia i ovo je moj 1 on 1. Danas ću odgovarati na vaša pitanja. 1 on 1. To je Donja Crta Tubin, 23. Ko ti je favorit u IDJ show? Pa moram da kažem da imam više favorita. Među njima je svakako Đana i mislim da je definitivno zaslužila svoje mesto trenutno. Također Valentina. I to je to. Anastasija, Donja Crta, AA12. Da li je bilo svađa do sada sa takmičarima? Pa nije bilo svađa, ali je bilo nekih onako prepirki uglavnom oko nekih gluposti, pogotovo nas ukućana, jer nije baš lako kada živite sa 7 osoba još u kući. Ali mislim da je to na kraju nevažno i da na kraju smo svi tu jedni za druge posle svega. Imamo te neke nesuglasice što se tiče kućnih poslova i tako tih nekih stvari. To je to. Ivana 288 dolja crta. Zašto je Kosta htio da te poljubi u vlogu ako je zaljubljen u Lejlu? Mislim da je Kosti zapravo jako dosadno u životu i da mu je zabavno da se zeza sa svima nama, pogotovo u kući. Navikli smo na njegove budalaštine. To je to. A što se tiče toga da li je zaljubljen u Lejlu, mislim da ćete morati njega da pitate. Mislim da nije potrebno da ja bilo što komentarišem. Anđija, Donja Crta, 1-2-2. Šta je to bez čega ne možeš? Ne mogu bez svog psa. Najviše. To mi je trenutno baš onako stresno što nisam videla mesec i po dana. I to je to. J.Omricević, sa kim se najviše družiš u IDJ show? Pa nekako sam najbliža sa Lejlom, zato što sam nju prvu i upoznala kada sam krenula sa svime. Tako da sam najbliža sa njom. Sa Zonom, mislim, cimerke smo trenutno, tako da smo eto bliske. Takođe Valentina i tako, mislim. Anastasija, Donja Crta, ZZ, kako prihvataš kritike? Pa ja bih rekla da se nosim jako dobro sa kritikama. Bilo da su pozitivne ili negativne, uvek usmerim to na neku motivaciju i na to da budem još bolja. Ja sa Natašom stvarno imam neku povezanost koju ne bih mogla ni da baš objasnim na najbolji način. I kada sam saznala da će ona biti mentor, baš sam bila srećna, jer u njoj stvarno vidim nešto jako slično meni i mislim da me jako dobro razume i hvala joj što je tu uvek i da dobre kritike i loše, ja sam tu da sve to uvažim i da budem što bolja. E.NQVAA, kako se slažeš sa Barbarom? Pa u početku je nisam baš gotivila, nismo se razumele, nismo ni pričale. I najviše mislim da nas je spojio taj duet, gde smo se malo više upoznale, skontale smo se skroz što se tiče karaktera i shvatila sam da Barbara zapravo nije baksuz, nego je jedna divna osoba, tako da prija mi, stvarno mi prija. Soft Gia, veruješ li u sebe? Verujem u sebe i mislim da nije tako, ne bih došla do ovde gde jesam sada. To je to. IDJ show, Donja Crta, FP. Šta ti je najteže palo u takmičenju? Pa najteže mi je palo to što sam morala da nekako naviknem da se nosim i sa tremom i sa svim tim nesigurnostima koje svako od nas verujem da ima. Ali ovo je jedna lepa stvar i drago mi je što sam ovdje i mogu sebe da prikažem u
najboljem svetlu. Soft Gia, da li imaš period kada razmišljaš da li da odustaneš od svega ovoga? Nikad nisam imala, nikad nisam mislila o tome. Mislim da je ovo samo početak i da je početak uvek težak na neki način. Good Dunja, koji su tvoji planovi za budućnost? Pa nisam neko ko planira previše unapred, ali svakako jedan od planova mi je da radim ono što najviše volim, a to je pevanje, da radim svoju muziku, da se nekako iskažem najbolje što mogu na tom polju. Donja crta Alen, Donja crta 0616, da li bi pre snimila duet sa Jelenom Karleušom ili sa Aleksandrom Prijović? Joj. Pa, mislim, jako su različite obe. A ja isto volim da eksperimentišem i da... Joj, ne znam, stvarno. Mislim da nekako uz mene više ide Aleksandra Prijović, jer... mislim, volimo jako sličnu muziku. Narodno, jel te? Ali ja da reći ću sa Jelenom Karleušom, zato što mislim da bi me izvukla malo iz te mirnoće. A ja volim da bude malo, da radim drugačije stvari, tako da, Jelena. To bi bilo to, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u nekoj od narednih emisija. Do tada lajkujte, šerujte, komentarišite i subscribeujte se.